Pozdrav ljudi, ja sam Chris, vaš dobar i pošten domaćin, a danas nam je nešto stiglo poštom, pa da vidimo šta je to. Ja ću se sprebati dole, pa da vidimo šta je ovo, šta ovo može da bude. Da nije šta, dobro, lomljivo. Šta je? Mislio sam da je gitara po prvi puta. Znači nešto je lomljivo, a šta je to lomljivo be? Daj kaži je. Imamo skalper, pažljivo. Ima neki silotejp. Sad ćemo da vidimo šta je ovo. Već su ga zapakovali je. Ovo je šaco, moj šaco. Moća. Moća. Ne voliš da ti dijelom je pa? Ne voliš. Pohvaljujem. Samo još ima u kartonu. Šta je ovo? Stvarno. I ja ne znam šta sam poručio više i da li neko meni nešto poručio. Nisu mi rekli. Sve su ga istumbali usput. Baš mi zanima šta je. Kad ne može da izađe. Šta ti još drži? Evo ga. Jedna kuća, ima još nešto. Šta je? To je, nešto se čuje, šta se čuje, Bog? To je ovo! To je neki O-ring, lightning. Šta je ovo? Neki ljetkovi, to nam ne treba. Neko... Ovdje ne više ništa, to ćemo potrebati. Evo ga, puštarinem. Nešto te se kupio. Ring za osvetljenje za šminkanje i slikanje. Nećemo da se puno slikamo, nećemo da se šminkamo, mi ćemo da snimamo. S ovim možemo mnogo toga da snimamo, pošto ovo je mnogo bolje od ovoga što ja imam. A sad ćemo mi da probamo da vidimo veliko. Ovo će bude, ovo bi trebalo da bude ono što meni treba za snimanje. Mislim, drugi, ali ovo će ići napolje. Uglavnom će ovaj da ide napolje. U Chrisovu radionicu imate link u opisu da pogledate šta možda da vas može očekivati. Idite na Discord, tamo ćete najprije znati šta vas možda očekuje u tom seriju. Nećete zažaliti ako odete na link u opisu. Ne. Gotovo ako ispunite prijave koje ima par prijava, pa popunite. Što više popunite prijava, to će biti bolje po vas. Aha, evo ovo su mu noge. Ujehao si je. Nešto što nema. Posle baciti sreće, da imam da ga sastavimo da... Sad je mnogo bolje, verujte. Sad šaki, a? Šta i tebe čudi šta je ovo, a? Sad se pomoći. Da vidimo. Aha, trunožac. Zamislit ćemo da bude veliko. Neće meni trajati. Dobro, to se podešava automatski. Aha, latika. I tankozide izgleda ljemenac.
Mislim da je ovo najviše što može da bude. Da, mislim on može još da ide 3 km u vazduh. Ovaj ne može, ali ovaj za to može. Evo, on može još ovako. On može ovako da bude veliki. Ne znam koliko vi vidite, ali prebacit ću na drugu kameru, ono široko uglavnu. Da, ima neke šrafove. A nije, ovo nisu šrafove, ovo je... Da. Aha, 2 ova dijela. Da. Ali zašto je ovo ovdje? To meni nije jasno. Aha. Možda se stavi ovo, možda se stavi i ovo. Aha, dobro, da imam... Ovo ide na USB, to će biti, neće biti problem. Uključit ćemo u adapter, zapunjač ovaj. Tu se nabacuje. To što je malo krug. Znači da mi spustimo ovo da mogu da ne namestim. Da može samo jedno da se stavi. Zašto ne ovo? Može da ovdje valja. Dobro, ovo će se namestiti vremenom. Čume kako nije došao neki mali imbursus to. Ne? Nije. Ne veze, važno da imamo, ne veze. Imamo to u kutiji za alat. To je manje. Trojka, četvorka, kad ćemo da vidimo. Se treba ovo pretegnuti. Sad lakše mogu da ga... Zašto? Čemu je kvaka? Uzeo se da ovo još i... Čekaj. Mislim da sam rešio.
Da, imbus ga drži da se on ne okreće ovako, a ovaj ga drži da stoji kako treba. Jest da pada, ali dobro. Namestit ću ga kako meni odgovara. Neće od mene izgledalo. Zato si ja Kris. To bi trebalo da bude, tu imamo jedan višak deo, to je ovaj mali čepčić, mada njega možemo staviti negdje. Skoro svuda ga možemo staviti. Evo, znaćemo neko mjesto. Znači, ovo je veliki. Dobro, to bi trebalo da bude to od ovog klipa. Vidimo se u opisu klipa, znači idite na link u opisu, ispunite prijave i očekuju vas neki nagradni ulovi. I budite aktivni, tako da vidimo se tamo. Zaboravio se da pokažem kako on, kad ga namestimo i sve, zaboravio se da upalim svetlo. I dalje pa. Sad je na najviše. Ne znam koliko ima kabla, ali dobro, kabla nije uvijek problem. Ja ću da ide na struju, na tikač. Zašto ovo sad tu? Da može on tu da se... On može na 2 metra da se izvuče. Samo možda može još malo više. Da, može. Može on i više. Pa. 2 metra, ja sam... Opa, ne, vi to ne vidite. Vi ovo ne vidite. Sad ćete vi sve da vidite. Prijatelju, di si krenuo na mene? Znači, baš na 2 metra ne može u potpunosti. Ovoliko mu je dovoljno da ne može da padne sam od sebe. Ujebate posad. Ne, zoom, out. Valjda se vidim ceo. Mislim isto kao i ovaj manji, samo što ovaj veći ima svoj stavak. Dok sam ja na ovome mogu da pe. Ima ono tipa 4 moda, 3-4 moda, ali gasi. I tu je na 2 metra visine. Evo da se sve vidi lijepo. Se on bar vidi. I jebi se! Čaci! Zašto padaš? Ove, ništa mu nije. Za ove pare mora da izdrži atomsku bombu koliko košta. Ne bi on trebao sad od svoje težine... Zašto padaš? Ne mogu se je toliko težak ovaj... To ćemo morati pripaziti. Stavit ćemo mu neke tegove dole. Da se ne bi sjušio, ipak on je lagan i pero. Zašto je težak pero? Ne znam zašto je težak ovaj pero, ali... Evo me sutradan, nakon nekih 24 sata otprilike, kad je ovaj ring light stiglo
brutalan je, može da se izvuče do 2,40 bez, kod mene je bilo 2,39,5, 39 ravno, zbog krivog plafona, ali može 2,40 da izvuče lagano, da ne pada. To sa sve telefonom, kao što ste vidjeli i ovdje. A sad se vraćamo na kraj klipa, idite u opis klipa i vidimo se u novom klipu. Do tada, pozdrav! Ali to je to, vidjet ćete u Chrisovoj radionici šta će dalje da bude sa njim. Biće na prepravku, vidjet ćete i kako. I usput, pretplatite se, šta vas košta, ništa, ajmo!